Predavnom je zakon o bezbednosti i zdravlju na radu. Vi imate firmu koja se bavi konsultingom. Najprije o vašoj firmi i o obavezama vaše firme kad je u pitanju ova veoma značajna oblast. Bezbedno VA je privredno društvo koje se bavi pružanjem usluga iz oblasti bezbednosti i zdravlja na radu i zaštite od požara i drugih konsulting usluga. Trenutno Bezbedno VA u svom ima u stalnom radnom odnosu 3 zapošljena i od toga su svi sa visokom stručnom spremom, jer je to i uslov koji je dat u Zakonu o bezbednosti i zdravlja na radu iz novembra meseca prošle godine. Da bi se jedno privredno društvo... To je ovaj zakon, ali tako da, da ga snimimo, da. Dobro. Da bi se jedno privredno društvo bavilo poslovima bezbednosti i zdravlja na radu, uslov je da dobije licencu Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, odnosno Uprave za bezbednost. Ta licenca se izdaje na 5 godina, a uslov za dobijanje licence da jedno takvo privredno društvo, jedna agencija, preduzetnička radnja, ima u radnom odnosu najmanje 3 zapošljena radnika i da ti radnici imaju visoku stručnu spremu i najmanje 3 godine radnog iskustva iz oblasti bezbednost i zdravlje na radu, odnosno ranije zaštite na radu. Naša privredno društvo se bavi pružanjem usluga iz oblasti bezbednosti i zdravlja na radu u skladu sa zakonom i mogu reći da je od momenta registrovanja, a firma je registrovana oktobra 2011. naišli smo na dobar odziv pirotskih privrednih subjekata, tako da se sa većinom pirotskih firmi sklapaju ugovori o angažovanju naše firme i njihove, gde Bezbedno VA pruža uslugu lica za bezbednost i zdravlje na radu u skladu sa zakonom. To su ugovori na godišnjem nivou koji se nakon isteka jedne godine naknadno obnavljaju. Šta podrazumevaju ti ugovori? Ugovor o pružanju usluga iz oblasti bezbednosti i zdravlja na radu podrazumeva taksativno nabrojene obaveze lica za bezbednost i zdravlje na radu. A te obaveze lica za bezbednost i zdravlje na radu su regulisane članom 40 Zakona o bezbednosti, gde je obaveza lica za BZR da učestvuje i vrši izradu akta o proceni rizika za radno mesto i radnu okolinu kod poslodavca s kojim je sklopio ugovor, da svakodnevno, povremeno ili u zavisnosti od vrste posla prati i kontroliše mere bezbednosti i zdravlja na radu, da nalaže otklanjanje nekih mera koje nisu u skladu sa zakonom, da organizuje preventivne periodične lekarske preglede radnika, da organizuje periodične preglede i proveru opreme za rad koja podleže zakonom tom vrsti pregleda, to se konkretno odnosi na građevinske mašine, na određenu opremu kod visokorizičnih poslova, da pruža uslugu obuke radnicima iz oblasti bezbednosti i zdravlja na radu, da vrši izradu pravne dokumentacije iz oblasti bezbednosti i zdravlja na radu, to su pravilnik o bezbednosti i zdravlja na radu, pravilnik o evidencijama, pravilni program obuke je novina koja je donešena novim zakonom. Znači, pre i za vreme zasnivanja radnog odnosa poslodavci su obavezni da donesu program obuke i da se na osnovu tog programa obuke izvrši obuka radnika za bezbedan i zdrav rad. Nakon te obuke radnici dobiju potvrdu da su osposobljeni za bezbedan i zdrav putem obrasca broj 6. Bez toga ne mogu da rade. Uslov je takav. Predlog novog zakona koji će biti naknadno donešen je da se ta obuka donosi pre zasnivanja radnog odnosa. A za sada je da je uslov da na dan zasnivanja radnog odnosa poslodavac ima obavezu da tog istog radnika osposobi preko angažovanog lica za bezbednost, za bezbedan i zdrav rad. Ako sam vas dobro razumeo, vaš osnovni zadatak je edukacija i preventiva. Da. Suština bezbednosti i zdravlja na radu je pružanje preventivnih mera poslodavcu. Nalaganje tih preventivnih mera u smislu zakonskih odredbi, poslodavac kao odgovorno lice u pravnom licu kome pružamo mi usluge je ujedno i odgovorno lice za bezbednost i zdravlja na radu.
jer on putem svojih mehanizama mora da naloži svojim pretpostavljenima da naložene mere od strane nas kao lica za bezbednost se sprovede. Lice za bezbednost ima samo ulogu da proveri da li su naša mere koje su u skladu sa zakonom, a naložene su, sprovedene. Ako nisu, onda se radi korekcija, ljudi se dodatno edukuju, pa se kaže ovo ne može tako, može ovako. Tako da je bezbednost i zdravlje na radu je preventivna multidisciplinarna nauka koja se po novom zakonu ne bavi samo bezbednostju, nego i zdravljem na radu. To zdravlje na radu znači da mi moramo svakog radnika pre zasnivanja radnog odnosa da uputimo na prethodni lekarski pregled da se utvrdi njegova radna i zdravstvena sposobnost. Da li mislio sam da vas pitam kako reaguju poslodavci, međutim sad sam razumeo da je njihova obaveza da sve ovo imaju. Što se tiče poslodavaca u Pirotskom okrugu i Pirotskom okrugu, mogu reći da je na zavidnom nivou, s obzirom da moje privredno društvo ima ugovor o angažovanju kao lice za bezbednost sa 10-15 firmi u Pirotu. Konkretno mi pružamo usluge lice za bezbednost u opštinskoj upravi opštine Dimitrovgrad i opštinskoj upravi opštine Babušnica. Tako da su poslodavci shvatili ozbiljnost ovog problema, jer dolaskom stranih investitora, angažovanjem novih radova, sami investitori su u toku sa tom problematikom i oni ne kreću ni u jedan projekat, ni u jednu izgradnju, rekonstrukciju, bez da se prethodno ne obezbedi lice za bezbednost i zdravlje na radu.